Lepeza ukusa iz malih destilerija iz Šumadije uskoro će biti dostupna i svim ljubiteljima šljivovice u celom svetu, u Evropi. Mi se nalazimo na poljoprivrednom gazdinstvu porodice Popović, Podrum Popović, osnovan je pre 2 godine. Razgovaramo sa Dimitrijem Popovićem, jednim od zapravo najmlađim članom regionalne asocijacije Šumadijska rakija. Dimitrije, porodična priča, tradicija, hobi, ti planiraš da pretvoriš i ozbiljan posao? Pa, kako sam četvrta generacija koja se bavi proizvodnjom rakije, rešio sam da registrujem firmu i da polako podignem to na neki malo viši nivo. Od nečega što je bio hobi, da sad postane posao, bukvalno. Kada govorimo o šljivovici, ona uvek asocira na Šumadiju. Nedavno je i ova asocijacija u saradnji sa regionalnom privrednom komorom Kragujevac uspela da dobije oznaku geografskog porekla i vaš Podrum je uključen u čitav ovaj projekat. Da, dobijena je oznaka geografskog porekla i polako se ušlo u tu proceduru. Prve rakije na tržištu će se naći 2021. sa oznakom geografskog porekla. I to je prvi proizvod iz Srbije koji je dobio oznaku geografskog porekla. Koliko destilerija je uključeno u čitav ovaj projekat? Trenutno je 19 destilerija, a udruženje kad je osnovano i kad se ušlo bilo je samo 8. Pilot projekat, verujemo i da će zaživeti. Kako izgleda sam proces proizvodnje da bi se došlo upravo i da bi se proizvela šumadijska šljivovica? Pa, sva šljiva, sva sirovina mora da bude sa teritorije Šumadije i to mora da se dokaže. Kasnije Jugoinspekt kontroliše sve procese od fermentacije, destilacije do kasnijeg odležavanja. Najosnovnije je da mora da postoji 20% crvene rakije, naše autohtone sorte, i da ti destilati moraju da odleže najmanje 18 meseci. Ono što šljivovici donosi onu pravu boju je upravo to vreme koje provede u buretu, tako da kroz sve te faze bure bude zapečaćeno i inspekcija sve vreme kontroliše čitav postupak. Pa tako je, bure se zapečati i 18 meseci je neki minimum koji mora da stoji, zato kažem tek 21. će se naći na tržištu. Ti si, kao što smo rekli, najmlađi član ove asocijacije. Rekli smo da je ovo porodična tradicija rakije koju ste i ranije proizvodili pre nego što je Podrum registrovan. Uvijek je zavredila neko priznanje, učestvovali ste na brojnim takmičenjima, onda se i rodila ideja da se ovo prerasti u ozbiljan posao. Pa, Podrum koji ima preko 15 ili 20 zlatnih i velikih zlatnih medalja na ocenjivanjima kvaliteta, tradicija koja jako dugo traje, poslednje vreme počela je i struka da se koristi, počela su je enološka sredstva da se koriste u procesu proizvodnje da bi se dobio što bolji kvalitet i bilo je neki logični potez je bio da se nastavi to da preraste u biznis. Naravno, pored velikih sredstava koje ste kao porodica uložili u ovaj posao, imali ste i podršku regionalne razvojne agencije Šumadije, Pomoravlje i donaciju švajcarske vlade. Da, regionalna agencija za Šumadiju i Pomoravlje je izašla dosta u susret, učestvovali smo u 2 njihova projekta, jedan koji je razvojna agencija Srbije finansirala i tu smo dobili deo novca za izgradnju proizvodnog objekta, a učestvovali smo i u projektu razvojne, koji su švajcarska vlada finansirala, ali isto je išao preko regionalne razvojne agencije i tu smo dobili sredstvo za opremanje degustacijone sale i kao najmlađi proizvođač sam dobio donaciju za nabavku novog kazana. Značajna sredstva su u pitanju, kazan novi još nije stigao, pečenje rakije u ovoj sezoni završeno je na starom. Koji su kapaciteti novog i koliko će vam on značiti? Pa novi kazan je zapremljen na 400 litara i stigao je, ali zbog tehničkih problema još nije ugrađen, tako da će sačekati celu sezonu, ali mnogo znači u proizvodnji, mnogo se povećava kapacitet samo nabavkom tog jednog kazana. Jedno od uskih grla u proizvodnji je time rešeno. Da bi novi kazan mogao da profunkcioniše, napravili ste i novi objekat. Zašto je on namenjen? Pa napravili smo novi objekat koji će zadovoljavati sve HACCP standarde.
u kom će biti smešteno i svi procesi proizvodnje, od fermentacije, destilacije, odležavanja i punjenja. Tako da sada ćemo imati jedan od modernijih objekata ovde koji podlaže svim standardima. Šta je sve bilo potrebno da biste uspeli da registrujete podrum, brojni kriterijumi, zakoni morali su da budu ispoštovani? Pa, malo je to komplikovanije. Treba da se upiše, pored same registracije u APR-u, kasnije idu dozvole koje izdaje, odnosno upis u registar proizvođača jakih alkoholnih pića koji vrši poljoprivredni inspektor. Takođe moraju neki osnovni HACCP standardi da se ispune da bi moglo to da se upiše u taj registar. Kasnije ide Ministarstvo financija za povlačenje akciznih markica i rakija može se nađe u prodaji. To je naravno jako bitno da bismo se izborili nekako upravo sa tim crnim tržištem, jer imamo često situaciju da turisti dođu u Srbiju da traže šljivovicu, a ne dobiju šljivovicu. Pa sa šljivovicom generalno nije to toliki problem, to je veći problem sa voćnim rakijama. U poslednje vreme je i porastao kvalitet same šljivovice i to prilično, ali crno tržište i dalje preveliko i mislim da bi trebalo polako ljudi da gledaju da se povlače iz te crne ili sive zone i prelaze u legalne tokove. Koliki su kapaciteti vašeg podruma? Pa trenutno imamo kapacitete za oko 5000 litara za odležavanje rakije. Koliko je ove godine ispečeno? Pa malo manje. Inače, gde plasirate rakiju i pod kojim robnim imenom? Pa rakija, koje kuda je rakija od šljive, najviše se plasira u Aranđelovcu i postoji određena mesta i u Beogradu gde može se naći. Šumadijski dućan otvoren prošle godine, koliko vam možda i otvorenje ovog dućana znači da bi se to prosto i Beograđani neko šire tržište upoznali sa kvalitetom uopšte rakije i Šumadije? Pa šumadijski dućan je priča koja je lepo zamišljena, ali trenutno proizvođačima mislim da više zbog nekog marketinga znači nego zbog same prodaje, ali mjesto gde mogu se nađu proizvodi, odnosno rakije i vina i Šumadije, to je nešto trenutno jedinstveno na beogradskom tržištu i ni jedan okrug nema ni ništa slično. Pogotovo kad se dobije i ta oznaka geografskog porekla, to će biti jedinstveno. Evo, kada govorimo o Srbiji kao podneblju idealnom za šljivu, Srbija ima oko 40 miliona stabala šljive, od toga najmanje crvene ranke i požegače. Da bi se napravila rakija sa geografskim poreklom, upravo potrebne su te autohtone sorte. Zasadili ste i svoj zasad, na kolikoj površini? Pa, zasad crvene ranke je trenutno na površini oko 60 ari, prilično je mali i nov je, ali generalno zasadi crvene ranke su počeli polako da se vraćaju, jer ona je u nekom vremenu zbog svoje neisplativosti krčena i vađeni su ti zasadi. Požegač ona ima drugi problem, to je problem bolesti i ona trenutno nemoguće je održati. A broj od 40 miliona stabala je kod nas samo podatak, jer ako se taj podatak pogleda, vidi se i da je prosečna rodnost 5 kg po stablu. Mnogi voćnjaci šljive kod nas, pogotovo tih starih sorti, su zapušteni i mnogo treba truda da bi se vratili u život. A i cena šljive varira od sezone do sezone, kako bi vi kao proizvođači rakije imali svoju stabilnu cenu, potrebno je da imate i svoje zasade. Da li planirate i proširenje? Pa planiramo proširenje. Mi trenutno imamo na nešto više od hektar šljivu, ali planiramo da neki cilj nam je oko 5 hektara minimum, ali polako. Kako je bila ova godina za šljivu? Ova godina je bila odlična. Svi nedostaci iz prošle godine su mogli u ovoj da se pogode, jer bilo je i dovoljno sunca, bilo je i kiše da ne ostane sitan plod. Ove godine ste i najveći deo roda koji je otišao u šljivovicu upravo morali da kupite dok ne stasa novi zasad. Pa da, naš zasad je i mlad, a imali smo i nesreću da nas je pred Uskrs grad zakačio, tako da rod je bio prilično slab, ali generalno bilo je dosta šljive u ponudi i uspeli smo da nađemo
prilično kvalitetnu šljivu da možemo da iskoristimo za rakiju. Kao mlad čovjek, puno toga i vremena treba uložiti da bi se ovde u podrumu dobila dobra rakija. Studiraš na Poljoprivrednom fakultetu, si u Zemunu. Koliko si tokom leta, kada ima najviše posla, imao vremena i da odeš negde na odmor? Pa, slabo. Leto je ipak ovde sezona i mora non stop da se bude. Čula sam da u trenutku kada si planirao odmor, došlo je, brzo je krenula šljiva da vri, tako da si morao i odmor da prekineš. Pa da, ove godine je fermentacija neobičajno brzo završena i moralo je se pređe na destilaciju, tako da sam morao ranije sa odmora da se vratim. Ali dešava se. Kada govorimo o proizvodnji rakije, brojne su faze, ni u jednoj ne sme da se pogreši, učio si od najboljih, od stručnjaka, sve je pripremano, svi higijenski uslovi su ispoštovani, koščice se vade. Pa da, ove godine smo prvi put ispoštovali bukvalno sve faze, od pasiranja do davanja enzima i kvasaca, destilacije i odležavanja, i mislim da ima svrhe da će kvalitet to pokazati, ali vidjet ćemo za 18 meseci. Mnogi jačinu rakije mere u gradima. Vi ne idete, na koliki procenat vi alkohola idete? Pa negde oko 42,5%, to je negde oko 17 gradi. I generalno kod nas je velika greška što se mnogo jakih rakija pravi. To je jedna od standardnih grešaka u 90% slučajeva. A kakvu rakiju vole Aranđelovčani? Pa Aranđelovčani su polako naučili da cene kvalitetne rakije, ne previše jake, i mislim da je u Aranđelovcu prilično visok standard kada su rakije u pitanju. Koliko je potrebno da rakije nakon pečenja odstoji u buretu da bi dobila onu pravu zlatnu boju i onu aromu koja zadovoljava sva naša čula? Pa kod nas rakija pre nego što izađe na tržište mora minimum 18 meseci da odstoji, ali s tim da ona sve vreme prodaje, ona odležava u buretu, tako da imaju malo fluktuacije. Prva rakija obično bude na godinu i po dana, a druga već, a poslednja na 2,5, možda i više. Evo, videli smo i degustacionu salu, sve spremno da primi i goste. Plan je takođe da se odredi ta šumadijska ruta rakije, Progoravci će biti na njoj. Pa da, to najviše vuče turistička organizacija Kragujevca, oni su najposvećeniji toj šumadijskoj ruti, ali uključene su i ostale, i ja mislim da ćemo mi već od proleća moći da primimo prve goste. Sama sala je završena, ali ostalo je još malo okolo uređenja da bi mogli da stignu gosti. Institut za zemljište iz Novog Sada nedavno je uradio i analizu zemljišta na mestu gde treba da bude formiran novi zasad. On je značajan i zbog uopšte i daje sliku o kvalitetu zemljišta u celom ovom kraju. Pa da, urađena je pedološka analiza zemljišta, to je urađeno u okviru projekta Šumadijska šljiva, gde smo dobili i donaciju za degustacijnu salu i donaciju za kazan. Takođe, preko kog projekta je urađena ta zaštita geografske oznake. Sada je urađena i pedološka analiza, i ona neće samo meni značiti, nego celom ovde kraju. I stari Kinezi su govorili da rakija nije lek za telo, već za dušu. Verujemo da će šumadijsku šljivovicu i da će mnogi duše u Evropi izlečiti. Tako da sigurno da ova oznaka proizvođačima znači upravo zbog tog evropskog tržišta. Pa da, oznaka geografskog porekla najviše će značiti izvoznicima iz razloga što podiže cenu proizvoda, a izvoznici će biti sigurni da... Kupci u inostranstvu će biti sigurni da dobijaju kvalitet, jer ona će biti oznaka kvaliteta, ne samo geografskog porekla, a i proizvodi sa geografskom oznakom ne podležu kvotama za uvoz, tako da je i to druga strana toga. I kada se može očekivati da će prve flaše ove rakije stići na tržište Evrope? Pa 2021. teoretski ne može ranije, jer tek u ovoj godini, u junu mesecu, je to dobijeno,
i prve rakije će imati u početkom 2021. će napuniti 18 meseci i moći će da se flaširaju. Koliko su i ostali članovi ove asocijacije zadovoljni svim ovim novinama i najavama da se tržište otvara? Pa veći proizvođači su zadovoljniji. Nas dosta i malih tu ima sada kojima to u ovom trenutku ništa ne znači, ali u nekom daljem razvoju će značiti dosta. Dimitrije, želimo ti puno sreće ovde na gazdinstvu tvog pradede, dede i oca. Verujemo da će tradicija uspešno biti nastavljena. Hvala. Na poljoprivrednom gazdinstvu Popović ovde u Progorevcima, osim proizvodnje šljivovice i pečenja rakije, ove godine pokrenuli su još jednu priču. Dimitrije i njegova sestra tetke Jelena Đurinović, inače diplomirani tehnolog, krenuli su i sa proizvodnjom džemova i slatka. Jelena, kako ste došli na tu ideju? Pa Dimitrije i ja smo došli na ideju da uz degustacijnu salu imamo da ponudimo još nešto gostima i kupcima, tako da to je neka tradicionalna proizvodnja i nešto što je vezano za Šumadiju. Svaka kuća kad nam dođe gost ponudi slatko i vodu, jel te? Tako da slatko od šljiva je naš prvi proizvod koji smo pokušali da napravimo i to još uvek je u početnoj fazi sve. Stavljamo, to je, ide uz rakiju kao poklon i dalje, uz poljoprivredno gazdinstvo Popović i slatko i džem od kajsija je nešto što smo takođe pokušali da napravimo po tradicionalnoj recepturi naše bake od celih plodova kajsije i nadamo se da je uspelo ove godine. Ono što je zanimljivo to je da se svaka tegla koja se puni posebno kuva. Jeste, da ne bi došli do ugrožavanja same slatkoće kajsije, odnosno ploda, moramo posebno svaku teglu da skuvamo da bi ostale cijeli komadi. Inače, kakve su bile reakcije do sada, oni koji su probali, šta kažu? Svi su oduševljeni, svi su oduševljeni. Inače, zaposlena si u kompaniji Knjaz Miloš, diplomirani si tehnolog, tako da si apsolutno upućena u čitav proces proizvodnje. Koliko je i slatko od šljiva i džem od kajsije, koliko su prirodni, koliko, da li je moralo da se koristi neka hemija da bi oni možda i opstali i održali se? Ne, mi apsolutno ne koristimo nikakvu hemiju zato što želimo da napravimo zdravu proizvodnju i zdrav proizvod. Zbog toga ne koristimo konzervanse, ne koristimo aditive, nego samo plod, voća i šećer, ništa drugo ne ide u proizvod. Upravo i kada govorimo o poljoprivrednoj proizvodnji, uvek se akcenat stavlja na taj krajnji proizvod. Ovo je, možemo da kažemo, vaš prvenac, vaša prva godina u proizvodnji. Verujemo da ćete nastaviti s obzirom na to da su reakcije pozitivne. Da, hoćemo nastaviti, možda pokušamo još nešto da pravimo, u svakom slučaju senzorski nalaz i kažu svi da su odlični, boja i slatkoća proizvoda zaista se održava i ukus je karakterističan. Inače, lepo je provesti vreme ovde u prirodi, a usput biti koristen i napraviti nešto zdravo i za sebe, a i za okruženje. Naravno, mi smo tu kao porodica, tu uvek jedni za druge, da kao podrška i to je nešto najbitnije što nas održava.